Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam spremila period hacks video, to je za sve moje devojke i moje ženske pratioce. Imati menstruaciju je prosto najnormalnija stvar, međutim nije uvek najlakša i sve devojke to znamo jer često imamo probleme i bolove i u stomaku i raspoloženje nam opada i slično, tako da ja ću vam pokazati neke trikove i life hackove i da vam pomogne možda u tim danima. Ništa ovo nije novo i revolucionarno i za sve ste vjerovatno čuli, ali prosto želim da napravim video o tome i da posvetim ovih 10 minuta toj temi. Današnji video je u saradnji sa brendom Moje28 i dobila sam presladak paket od njih koji želim da otvorim na početku videa pre nego što krenemo sa hekovima. Njihov moto jeste osjećaj svežine uz dodir nežnosti i ova kutija je baš takva. Ona je sva nekako nežna i girly i preslatka i sigurno će se čuvati, mislim da će unutra stavljati šminku ili tako nešto. Jako dobra. Imam ovdje neke paketice i ne znam odakle da krenem, imam i van paketa neke stvari. Prva stvar su ove intimne vlažne maramice, jako su lijepe, pakovanje je predivno, imamo 10 komada unutra. Nakon toga sam od njih dobila dva pakovanja tampona, izgledaju ovako, imamo po 16 u jednom pakovanju. Nakon toga imamo ove preslatke dnevne uloške, zatim sam dobila ove, to je van kutije, dobila sam ovo pakovanje noćnih uložaka i intimni gel koji ovako izgleda. To je bio manji unboxing, čisto znam da volite haul snimke, da volite da vam pokazam šta sam to dobila, pa da otvorim to na početku videa, a sada hajde da pređemo sa period life hacks. Radite dosta vežbi disanja, joge i stezanja. Čitala sam da je to jako dobro i da pomaže i da vam nekako rastereti sav taj stres i da može da pomogne i kod bolova u stomaku. I naravno ne zaboravite da dišete duboko i da sednete na ravnu površinu jer mislim da će vam to dosta pomoći. Probala sam radi. Također nemojte koristiti tegove i nešto teško, nego se više opustite i istežite. Ne zaboravite da pijete mnogo, mnogo vode, mislim da je hidratacija u onim danima jako bitna jer gubimo dosta tečnosti, tako da kada god možete pijete vodu. Ono što je meni lakše jeste da napunim flašicu vode i da to uvijek imam pored sebe gdje god ja sam u stanu. Nakon toga upalite svijeću da vam atmosfera bude mnogo lepša u sobi i lezite i uživajte u krevetu uz neku seriju ili film i naravno uz vašu flašicu vode. Tako da učinit ćete svom telu nešto dobro i verujte mi, osjećat ćete se mnogo bolje. Ovo su neki predlozi na ekranu za serije i filmove ukoliko želite nešto da gledate dok ste zatvoreni u kući. Nakon toga predlog je da skinete neku aplikaciju koja vam računa kada ste dobili ciklus jer mislim da je veoma bitno da imamo redovan ciklus jer je to zdravo. Tako da imate milion aplikacija, ja sam skinula prvu koja mi se dopala i ne zaboravite da pogledate to na Google prodavnici ili Apple Store-u. Jedan jako dobar savjet jeste da ugrejete krpu peglom i topla krpa vam pomaže na stomaku i umanjuje bolove, verujte mi, radi. Također možete ugrejati majicu i slično. Ovo jako, jako prije opuštajuće, samo lezite, dišite duboko, stavite na stomak i sjajni su rezultati. A sada prelazimo na hranu jer je to jako bitno, pre svega voće, pogotovo ono koje ima dosta tečnosti u sebi. Banane su jako sjajne za cramps, što bi se reklo, i to je moja najveća preporuka što se voća tiče. Također čitala sam da je tunjevina dosta dobra kada su oni dani u pitanju, tako da možete to jesti ukoliko volite. Ja sam dodala i neko povrće jer uvek treba da unosimo vitamine ne samo kada su oni dani, ali pogotovo tada jer gubimo dosta tečnosti. I sad ću vam pokazati neke stvari koje možete spakovati u torbicu kada idete negde ako baš morate da izlazite, a naravno svi moramo da izlazimo. Ovo su moje 28 proizvodi koji su jako mali, kompaktni i staju u torbu i uvek su tu da vam pomogu. To je to, dragi ljudi, znam da nije ništa novo i da nisam otkrila toplu vodu, ali čisto mislim da mogu da dam ideje nekim mlađim devojkama i slično. Pišite mi naravno neke vaše savete, ako nešto nisam rekla u videu, podelite dolje sa nama, to bi bilo cool. Još jedna bitna stvar za kraj jeste da na mom Instagram profilu možete očekivati giveaway, tako da idite na moj Instagram da vidite kako možete dobiti paket vaših Moja28 proizvoda. To je to, hvala vam puno, nadam se da ste uživali u ovom videu, a mi se čujemo i vidimo uskoro u novom. Ćao!